da odlično zagrevanje u Somboru za najluđu noć, a dobro zagrevanje i u našoj šminkernici. U, od rane zore bilo veselo, pevalo se, šminkalo se. Veliki pozdrav za našu šminkernicu. Da, uvek, uvek veliki pozdrav za njih, a mislim da se rezultat i vidi da smo tako je, sve vidi danas kako si imamo. Da, lepo našminkane. A evo i za gledalce par saveta. Može li nova godina bez šljokica? To će da provere naša Mira i Jovana, pošto su završile pijacu. Sa pijace u šminkernicu. Jeste spremne, devojke? Da, da, evo, obavili smo. Kako da ne, kako da ne. Evo, kao što ste i same rekle, zelena salata, rotkvice, rekli smo Jovano ćemo uzeti, uzeli smo i mladog luka. Malo, malo, dobro. To smo sve obavile, a sada kako drugačije na žurku bez šminke i bez šljokica. E, zato smo mi došle i na pravo mesto da vidimo kakvi su to trendovi za šminkanje za ovu godinu. Da li su šljokice i dalje u modi, da li su neizostavne u novogodišnjoj noći. E, to ćemo da pitamo našu gošću, dragu Slađanu, koja nas je primila danas, iako ima posla preko glave. Od jutros nisam stala, je li to? Apsolutno, da. Dobro. Da čujemo šta kažu trendovi za ovu godinu, šljokice u novogodišnjoj noći, da ili ne? Apsolutno, da. Dobro. Ja sad sve kažem apsolutno da, ali svakako jeste. Šljokice, crveni ruž, što više highlighta, e, uživanje. Da, crveni ruž, to sam sad dobila pohvalu na riblju pijaci od prodavačice, kaže jako ti je lep karmin. To znači to obavezno u crveno da sluti na radost. Apsolutno, jeste, jeste. E sad što se tiče šljokica, evo moja Jovana, ona je već stigla našminkana, to je ruku delo naših drage koleginica iz Radio Televizije Vojvodine. Sad ona ide na dnevnu žurku, vidiš kako se lepo udesila. E sad, da li mogu ja da se da stavi šokice na mene s obzirom na to da idem posle na roštilj žurku u dvorištu? Da li idu zajedno ćevapi i šljokice? Idu, naravno. Za današnji dan sve je dozvoljeno. Sve je dozvoljeno. Sve je apsolutno dozvoljeno. Evo sad će naša Jovana da predstavi našu dragu Ivu, koja nam je model, pa ćeš ti Slađo da nam pričaš kako je šminkaš i šta su trendovi. Evo Jovana, izvoli. Ja mi prepuštam mikrofon, ali pre nego što predstavimo Ivu, ja moram za sebe pre svega da pitam, molim te Slađo, je li ovo sve u redu? Pogledaj me. Yes, šljokice su predivne, ali da? Sve, jako lepo se, slaže se jako lepo uz odevnu kombinaciju uz frizuru. Naše šminkerke su dakle obavile odličan posao kao i uvek. E, da sada predstavimo i Ivu. Iva, poslednje pripreme u toku, je li tako? Tako je. Odmah se stolicuje u provod. Vidimo i ti takođe imaš šljokice. Tako je. Ove, do duše, ja nikada ne dođem vama i kažem Slađo, hoću to i to. Puno poverenja u svoju šminkerku i šta god ona predloži, ja se složim. Pa da, to je najvažnije, imati poverenja, dakle, u ovakvog jednog profesionalca. Vidimo te nijanse sive, crne, bele. Ovo belo oko očiju uvek me je zanimalo ovde u uglovima. Da li to znači onako da je oko, da otvori oko i... Pa jeste, ali ja na kraju imam neki final touch da se naprave, da kažem, neke mačkaste oči. To je jako popularno, da. To nas dve posebno volimo, ali pošto nam je haljina efektna, onda smo se odlučile da na oči ne stavljamo šljokice, nego čisto neki smokey eye. Usne će da budu što svežije, sjajna usne, da bude lice sveže, da bude izgled sveži, kako bi oči došle da izdržaju. Slađa, a kakvi su ovi rekviziti što držiš u rukama? To nas sad zanima, jel da? Šta je to? Da, pa ovo je fiksator na bazi vode i ovo je naravno ventilator koji omogućava da što pre koža sve upije, a ovo je beauty blender koji sve to lepo ujedini. A što će ovako da stanem u zivu i kad budeš to radila da sve ide i na mene? Da. A što znači, to me zanima, taj fiksator, koliko sad ovo može da traje ova šminka? Dok se ne skine 24 sata, 48 sati, dok ne legne, to apsolutno. Može i sutra na reprizu, ali samo nezgodno je kako spavati. Pa znači, sutra će opet da dođe kod Slađe, pa to je to, da, da. Kako to izgleda kad se nanosi? Evo ovako. Znači, bukvalno poprskaš. Dobro. I onda, ja što ti je lep ventilator, baš ti se sviđa. To je rekvizit koji uvek svakog oduševi. Da, izgleda kao igračka, zapravo kakav posao radi, da. Da, da. Najvažnije od svega je, što mi dame posebno primetimo, da se ne zasijamo onako posle sat vremena. Kako to da izbegnemo, Slađo? Pa uglavnom se te zona, da kažemo, prosija i tu je najviše potrebno, da kažem, neki puder u kamenu ili u prahu za matiranje lica i za fiksiranje šminke. E sad, osobe koje imaju dosta masniju kožu, prosto je neminovno da se kroz sat koža prosija ili ti izmasti, onda je potrebno da uvek sa sobom nosite neki puder u kamenu u torbici i onda samo malo, što se kaže, da se napuderiše nos kao nekada. Tako je, malo sjaja za usne, malo kamenog pudera i to je to. I samo me zanima, Slađo, kako onako da lepo iskonturišemo lice, onako da dobijemo onaj zavodnički izgled?
Pa to dođete, svežine. Da, to morate da dođete posebno na kurs kod mene da vas ja obučim, jer ovo ovako mislim da bi misija trajala mnogo duže. Ali generalno, da kažem, to su neka senčenja koja omogućavaju koži da je zablista, da izgleda baš onako lepo i definitivno, to je mnogo... Nisam ovako kao Iva što blista, evo i sad blista, da, a ovo je tek početak. A ja vidim, Miri, ovo posebno interesantno, ovaj ventilator. Ja sam se oduševila ovim ventilatorom, nego zanima me i tvoj stav, Slađo, vezano za veštačke trepavice. To je sad hit poslednje godine. E sad, kako ti gledaš na njih, na ceo taj trend? Devojčice danas, čini mi se, 10 puta duže od prirodnih trepavica, iz aviona se vidi da nisu prirodne. Kako se tebi čini taj trend? Pa, ja sam tu malo drugačijih razmatranja. Što se tiče, ajde da kažem, kad su devojčice u pitanju i sve, kad je srednja škola, ja mislim da nije to baš nešto prikladno. Opet, kad je škola u pitanju, mislim da to svi, kao mi kad smo išli u školu, ništa nije bilo dozvoljeno, ali tako? Znači, ako su devojčice poput mene, od 30 i kusur? Onda je sve dozvoljeno. Šalim se, naravno. Veštački trepavice u šminkanju, uvek, ja sam uvek za to. Prosto daje onako mnogo lepši izgled oka, otvori izgled oka, pošto neke trepavice nekome nisu dovoljno dugačke i prosto daje mnogo lepši izgled očiju, uopšte kompletne šminke. Sad zavisi od dužine, isto kombinujemo naravno, ali to sve ja odlučujem. Eyeliner, evo vidim, uvek. I ti ga imaš. Ja ga obožavam. Da. I ove godine je trend? Za mene svake godine. Ceo život uvek će biti u trendu. Sad sve zavisi naravno od oblika oka, ali uvek da. Žene generalno vole da imaju mačkaste oči i onda se to nekad ne može da se postigne eyelinerom, ali može da se postigne senkama, konturisanjem, kako očiju, tako i lica, i onda je to... Opet kažem, kad uđete na kurs, već ćete znati. A što se tiče boja na očima, dobro, sada naša Iva ima takvu haljinu, pa je siva u pitanju. Ali ima neke boje koje žene posebno traže? Recimo, ja volim zelenu. Jovana? Da. Ja sam više tako crno, sivo, brown nijanse, nekako uz moje brown oči, jel? Pa ja bih rekla da apsolutno nema pravila, da svi sve možete da nosite, samo je pitanje nijansiranja i neke boje koje mogu da se ukombinuju, ali za vas bez problema sve jedna boja, i roze, i plave, i ljubičaste, i zelena. Za zelenooke? Pa to uglavnom kažu da su te neke ljubičasto zelenkaste nijanse, dobre, i ja sam za to, ali evo, vi sad imate zlatne oke, zlatnu senku na očima koja apsolutno pristaje. Samo bih ja dodala možda neki eyeliner malo da to... To ćemo sad umeđu vremenu da dodamo. Slađa, ostavljamo te... Hoću, Jovana. Evo, ostavljamo našu Slađu da nastavi se sa poslom, s obzirom na to da, evo, do kad se danas radi? Do? Ne smijem da prešli. Ne, malo pre ponoći. Opet 5 do 12 stiže na žurku. 5 do 12 stiže na žurku, da. A naša žurka se i dalje nastavlja u jutarnjem programu. Jovana, idemo sada do ledene šume. Tačno u podne puštaju deca balone i na taj način proslavljaju dečiju novu godinu ovde u Novom Sadu. Tako da ostanite uz program Radio Televizije Vojvodine, a ja ću evo sad da se raspitam ko Slađa gde je kupila ovaj fantastični ventilator. Tako je, hvala vam.